E pa komšo, neki ajde, što sreće. E, sam ti rekao da ćemo pobjeriti. Sam ti rekao. Svaka čast. Što vi opet slavite? Pa dobili smo prvu nagradu. Snimi svoju, nije sve jednu reklamu. Pa li ti nemaš otvoren račun u banci? Ma sve jedno, ima komšija. Komšija, jesi legle pare na račun? Ne. Svejedno, nije svejedno koji je račun.